Pun autobus planinara rano jutros iz Paraćina krenuo je put Makedonije. Na ovaj dalek put odlučili su se kako bi prisustvovali obeležavanju 100 godina od proboja Solunskog fronta. Ja idem već treći put na Kajmakčalan, bili smo za 95 godina. Proboja bili smo sa makedonske strane, a sad idemo sa grčke strane, jer je grčka strana lakša i nas je malo više, 50-ak. Tu su naši pobratimi iz Renjanina i naši planinari Javorka, a ovi koji ne budu peli pelišer, oni će ostati u Bitolju na srpskom groblju da polože venac i da tako odaju počast našim precima koji su stradali za ovu državu. Ova odabrana grupa će već sutra prisustvovati obeležavanju proboja Solunskog fronta na ratnom groblju u Bitolju. Predsednik planinarskog kluba Javorak Igor Stefanović kaže da je na put krenulo 30 planinara iz Paraćina. Plan je da ispratimo svečano obeležavanje na srpskom groblju u Bitolju. Takođe će da izvršimo uspon na Pelister u subotu i u nedelju uspon na Kajmakčalan, gde će da bude i takođe obeležavanje na samom vrhu. Paraćincima društvo pravi 11 članova kluba planinara iz Zrenjanina koji su na poziv Javorka odlučili da obeleže 100 godina od završetka Prvog svetskog rata. Potpredsednica kluba planinara Zrenjanin Jadranka Kostovski kaže da će članovi ovog kluba po prvi put prisustvovati ceremoniji obeležavanja jubileja. Prijateljstvo datira 20 godina, ja mislim tako. Nisam bila prisutna na tom nekom inicijalnom skupu. Prvo da se zahvalim domaćinu na pozivu, ideja je divna. Očekujemo lepo vreme i divno druženje, ništa više. Na inicijativu Planinarskog saveza Srbije sutra će na teritoriji cele zemlje biti održan dan pešačenja. Javorak poziva Paraćince da im se pridruže u šetnji do brda Čukara, nadomak Paraćina.